Sa nama u gostima je Olga Terek, ona je psiholog i sa njom ćemo razgovarati o najaktuelnijim temama koji se uvek tiču mladih. Naime, Kancelarija za mlade u saradnji sa Psihološkim centrom Proaktiva organizovali su radionice na temu straha, strahovi u nama i strahovi oko nas. Pa hajde da vidimo čega se to mladi boje. Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Nadam se da ste se udobno smestili i da se ne plašite ničega. Obično kod nas ljudi kažu ja bojim se kamera. ne bojim se kamera, ali da, uvijek imam blagu tremu dok ne stisnem kvaku na vašem studiju. Jasno. Evo ove radionice posvećene emociji straha u nama i oko nas. Kako je proteklo to neko druženje i edukacija? Čega se to plaše mladi i zbog čega se plaše? Šta je tu realno, šta je racionalno, šta je iracionalno? Jer vi kažete imate tremu i trema je vrsta straha, ali šta je zapravo strah i koliko oblika strahova imamo? Pa da, prošlog četvrtka je bila u prostorijama Kancelarije za mlade održana radionica na tu temu i ono što ja imam potrebu da kažem da sam jako zadovoljna načinom na koji je ta radionica organizovana. Mladi ljudi ovog grada su negde prepoznali neke svoje poteškoće u svakodnevnom funkcionisanju i izrazili potrebu da rade na tim poteškoćama, da rješavaju svoje probleme. I onda je Kancelarija za mlade bila inicijator i organizator koji je upravo pružio mladima ono što treba. Hoću da kažem koliko postoji jako puno sluha za potrebe mladih i što mislim da je u stvari i osnovni akcija delovanja te Kancelarije za mlade. I zaista oni već imaju razvijenu svest i razvijaju svest drugih o važnosti emocionalne pismenosti. Upravo to. Ova radionica, osim što se bavila strahovima i onim što nisu strahovi, je u stvari bila usmerena i na emocionalno opismenjavanje mladih, jer jako dobro znamo koliko je bitno da razlikujemo svoje emocije, jer svaka emocija vodi ka određenoj reakciji. Ako ne prepoznamo emociju ili je prepoznamo kao pogrešnu, i naša reakcija će biti pogrešna i onda ćemo biti ili neprilagođeni, neprihvaćeni i jednostavno loše ćemo se osjećati, može dovesti do bunta određenog, a kod mladih može dovesti i do povlačenja i socijalnog okruženja u kome se ne osjećam dobro. Radionicu smo upravo počeli definisanjem emocije straha, jer sam negde dok sam se spremala za tu radionicu osjećala da u stvari njih ne interesuje strah, jer kako smo prošli put napomenuli, za strah moramo da imamo objektivnu opasnost koja je ispred nas i procenjujemo da ugrožava neku našu vrednost, da ne možemo da se suprotstavimo toj opasnoj situaciji i mi bežimo iz nje. To je strah. Znači, objektivna opasnost je ispred nas, ne možemo da je pobedimo, mi ćemo da pobegnemo. U zavisnosti od toga kako procenjujemo situaciju, znači prevazilazi nas, ne možemo se suprotstaviti, ali ne znam da li mogu da nađem rešenje. E, tada pričamo o panici. Ona je vezana za vremensku kategoriju i tipičan primer paničnog ponašanja imamo prilikom tonjenja Titanika. U paničnim reakcijama radi simpatički nervni sistem, krv silazi u ekstreme i čini nam se da ljudi besciljno trče tamo-vamo, međutim upravo te njihove radnje služe ka tome, pošto ne znam da li imam vremena da nađem rešenje, oni pokušavaju niz različitih ponašanja ne bi li jedno dovelo do bega iz situacije. I treća kategorija koja, neću reći stepen straha, jer to su sve tri različite emocije, jeste užas. Situacija me prevazilazi, odnosno ugrožava me, ne mogu da joj se suprotstavim, a znam da nemam rešenje. Tada radi parasimpatički nervni sistem i neretko se dešava da se osoba u emociji užasa sledi i onesvesti. Znači, povlači se krv, osoba nema rešenje i onda jednostavno se onesvesti. E sad, kad pričamo o strahu, panici ili užasu, to su te emocije koje možemo podvesti pod neki strah.
Ono što je mlade interesovalo, to je oprez, strepnja, trema i briga i preterana briga, koja ih u velikoj meri remeti. Dominantno su to bile u stvari neprijatne emocije vezane za socijalne relacije, znači takozvana neka socijalna anksioznost. Ono što je prvo bilo bitno jeste da prepoznaju da to nije strah. Znači, ne možemo da se bojimo vezano za nešto što se još nije desilo, ni ne znamo da li će se desiti. U osnovi svakog tog osjećanja, znači oprez, trema, briga, to su korektne emocije koje nas polako uvlače u situaciju u kojoj treba da rešimo problem ili situacija koja se prvi put dešava u našem životu, a važna nam je. Međutim, ono što, o čemu smo glavno najviše pričali jeste ta preterana briga koja nas sputava u tome da u datoj situaciji pružimo svoj maksimum. Da li bi to izgledalo zaista kao u ovom primjeru užasa, recimo da to bude susret sa medvedom, to zaista može biti situacija užasa da osoba može da doživi jednu traumu i da zaista radi taj parasimpatički nervni sistem, ali da li to razmišljanje o potencijalnom susretu sa medvedom koga nema nigde isto tako može da deluje inhibirajuće na našu psihu, da nas toliko izmori da u slučaju da se javi neka realna opasnost, mi više ne bismo imali ni snage da reagujemo. U situaciji, znači, kada zamislimo susret sa tim medvedom, kad ga stvarno sretnemo, dobro bi bilo da proradi parasimpatički, jer kad padnete u nesvest, medved misli da ste mrtvi, da početne te telesne senzacije jesu identične. Ono što ja uvek volim da naglasim, naš mozak, bez koliko puta pokazao se kao veličanstven, on ne pravi razliku između slike i stvarnosti. Znači, vi počinjete da osjećate isto to kao da ste ispred medveda, ali ne dođe do onog konkretnog delovanja parasimpatičkog nervnog sistema da se onesvestite, jer ga nema ispred vas. Znači, ipak ste u nekom kontaktu sa realnošću, odnosno sa racionalnim prisustvom i odnosno odsustvom. Ali u svakom slučaju sve te telesne senzacije se jave i onda se mi uplašimo zbog njih. Recimo, konkretno, kada je u pitanju javni nastup, mnogi mladi su se požalili na teškoće vezane za javni nastup. Zato što imamo tremu pre početka, znači to je okej. Priprema nas organizam za ulazak u novu situaciju. Međutim, ta tahikardija odjednom i plitko disanje odjednom postanu jako važne osobe. A šta ako vide svi da imam tremu? A šta ako misle da sam nesposoban? I osoba se usmeri na te telesne senzacije i apsolutno zanemari zašto je ona tu. I automatski onda sa manje energije ulazi u situaciju i verovatno će često biti i neuspešna. Zato što pomera pažnju na telesne senzacije koje su tu u stvari samo da joj pomognu da pruži svoj maksimum, a ne da je blokiraju. E, upravo ta naša razmišljanja o tome, o budućoj situaciji, nas dovode u stvari na to kočenje. Jeste, nas upravo one dovode, one nas putavaju da pružimo svoj maksimum. Jer znamo da naša razmišljanja dovode do određenih emocija. Ukoliko određenu situaciju doživimo, ja to moram, ja ću umreti ako to ne uradim, mi stvarno stvaramo jednu emociju, pa skoro kao užas, jer šta će se desiti ako ja to moram. Znači, najviše što možemo štete sebi da načinimo jeste kad kažemo moram. Ne, ja to želim da uradim zato što me to vodi ka određenom cilju. E sad, često se dešava da kad nam se jave takve misli, osobe pokušavaju da se prave da ih ne primete, odnosno blokiraju te misli. Međutim, misli, kao i reka, ne može da se zaustave, odnosno ako se zaustave, dobijaju svoju jačinu. I što se mi više odupiremo tim mislima, one su sve jače i jače, telesne senzacije su sve jače i jače i na kraju je i emocija neprimereno velika daj toj situaciji. Kad prepoznamo takve misli, treba da ih se prepustimo. Znači, da pustimo da ta misao prođe
kroz našu glavu i da je registrujemo kao samo jedan simptom brige. Jer normalno je, ulazim u situaciju koja mi je važna. Želim da uspem, a normalno je da brinem. Međutim, te misli kad se pojave, osoba se uplaši. Još neki kažu, to je sigurno loš predznak. Dakle, imamo i sujeverje. Definitivno i sujeverje, koja se malo upliče u jednu metodu rešavanja problema. I on bežeći od tih misli, u stvari ih pojačava i ne može da pobegne i onda shvati te misli su jače od mene i ja sam nemoćan. I dolazi ili do odustajanja, ulaska u određenu situaciju ili do smanjene efikasnosti, gotovo do neefikasnosti. Znači, da, dakle, ili izbjegavaju neuspeh, jeste. Ili to što pruža nije dovoljno koliko bi mogli da pruže, da su doživjeli te misle, da su dozvolili tim emocijama, da su prepoznali te emocije i delovali u skladu sa tim da se da im nisu toliko pažnje posvetili. Znači, samo da su ih registrovali kao određene simptome brige, koji su normalne, prateći element meni važne situacije. Dakle, briga, trema, to je normalno. To su normalne. Anksioznost, odnosno taj strah od svega i svačega, očekivajući nekog medveda non-stop, je ono što nas umara. Jeste, to je ono što nas iscrpljuje. Ali opet smo mi krivi što smo je doveli. To je ta slobodna lebdeća anksioznost, koja u stvari upravo nastaje kao rezultat potiskivanja emocija. Sad kad mi kažemo, postoji jedna jako velika zabluda. Kada osjetimo neku emociju, a ne ispoljimo je, i kažemo kao, osjetio sam, ali nisam reagovao. To nije kontrola emocija. To nam pravi štetu. To je možda potiskivanje. To je potiskivanje. Kao po tepih stavljanje. Jeste, upravo guranje po tepih. Ili što ja volim da uporedim sa ekspert sloncem, jer je ono onako efektniji. Znači, kad jako puno emocija gurnemo po tepih, odnosno jako puno emocija zaustavimo, ekspert slonac počne da zviždi. Odnosno, naša psiha počne da zviždi i počinjemo bivati neefikasni, ne možemo da se nosimo sa emocijama i uglavnom to je onako jedna sasvim banalna stvar može da izazove okidač za burne reakcije. Tada se i zabrinemo zašto tako jednostavna reakcija je izazvala tako burnu reakciju, počinjemo da preispitujemo što se to sa mnom dešava, da ja nemam nervni slom. A to je u stvari samo kap u čaši? Jeste, to je ona kap u takozvanoj prepunoj čaši koja u stvari izlije celu čašu. I što može dovesti do veoma velikih problema ukoliko neko stvarno ima predispozicije, što kažu prazan pištolj, neće nikad kući, a pun, dakle ne treba ići do tih granica. Što je dobro da mladi već sad imaju svest o tome, da žele da rešavaju, da kažem, probleme već na blažem stepenu. Da bi radili na sebi, da bi predupredili. Da, dok još nisu puno emocija. U stvari, ono što je bilo jedan od ključnih momenta ove radionice jeste da im predočimo njihovu odgovornost za njihove misli, njihove emocije, njihovo ponašanje. Verovatno sam ja bila jedna koja je u moru njihovih odgovornosti dodala još jednu. Ali ja sam je rekla, ta vaša odgovornost u stvari predstavlja i vašu slobodu odabira, načina razmišljanja, doživljavanja emocija i ponašanja. Znači, kada mi kažemo nekom iznervirao me, u toj situaciji smo totalno nemoćni. Znači, da se suprotstavimo nekome jer nas je on iznervirao, znači on ima moć. Ali kad im kažem, nije vas on iznervirao, nego način na koji ste vi sebi protumačili njegovo ponašanje je izazvalo tu emociju kod vas, onda je već bolje osjećaj, aha, pa to mi nije toliko bitna osoba u životu, pa neću dozvoliti da te njene reakcije tako tumačim, da dovedem sebe u određeno emocionalno stanje. Znači, koliko jeste da smo stvarno odgovorni za svoje emocije, toliko imamo slobodu da biramo koje su to situacije, koji su to ljudi koji će u nama da probude emocije i kakve emocije. Da, dakle, nećemo ni podoštavati emociju koju smo osetili, već ćemo se suočiti s njom, a onda ćemo je interpretirati na takav način da prosto bude prilagođena tome da iz te situacije izađemo sa neću reći pozitivnijim, ali recimo asertivnijim odgovorom. Upravo tako. Znači, daćemo do znanja svoje potrebe, svoje emocije, pustit ćemo svoju emociju napolje, znači
neće ostati u nama nagomilana, jer kad se nagomila, ona nam oduzima energije puno, da je držimo potisnuto. Osjećat ćemo se dobro. Rekli smo ono što osjećamo, pritom poštujući prava drugih, ne vređajući. Rekli smo ono što mislimo i skinuli smo jedno opterećenje sa sebe. I to je važno, je li tako, asertivnost u borbi protiv tih emocija straha, jer i strah je jedan deo frustracije, dakle neki plaču, neki besne, a neki se boje. Pa jeste, samo što tu za tu asertivnost moramo još malo da se vratimo unazad u smislu... Živimo još uvijek u tradicionalnoj porodici, gde se sve rešava unutar porodice i gde je dečacima zabranjeno da plaču, gde je deci zabranjeno da izražavaju bes, tako mali, a već besan. Nesvesno roditelji, govoreći te rečenice koje su stvarno sastavni deo velikog broja detinjstva dece, im šalju nekako zabranu na to da pričaju o svojim ili da pokazuju svoje emocije, naročito ako je bes, šta plačeš, nije to ništa. Da, nije to ništa iz nas ugla odraslih osoba, ali iz ugla deteta to je nešto. I na tim porukama dete nekako shvati da ne treba da izražava bes, da ne treba, i tu nekako ugušimo asertivnost. Već u korenu. Jeste, već u korenu. Znači, svi ti obrasci za izražavanje emocije su prvih 4 do 5 godina. Ako pokažemo razumevanje za dečije suze, za dečiju tugu, pa čak i povedemo razgovor na tužan si o tome šta te rastužuje ili besan si, i bes je, pa i bes je emocija koja je primerena deci. Besan si, šta te to... Onda dete dobije slobodu da izražava emociju i sutra će to biti čovek koji će asertivno funkcionisati u svom okruženju. Da, i bit će samosvestan, a i empatičan prema drugim osobama. Drugima i poštovaće asertivnost drugih. Također, na radionicama ste radili ABC model. Pa sada malo popričamo o tome kakav je to model i kako to naše misli mogu da utječu na naše osjećanja i osjećanje na naše postupke i obratno, pošto utječu jedni na drugi. Pa da, to je ABC model ljudskog ponašanja, gde imamo događaj kao A, B je naša interpretacija tog događaja, znači kako smo mi sebi objasnili taj događaj, i C je svakako emocija koju je to naše objašnjenje izazvalo i ponašanje koje vodi iz te emocije. Ono što je potrebno jeste kada želimo da promenimo određeno ponašanje, mi se moramo vratiti na B, na tumačenje, odnosno na naše razmišljanje. Jer ako ima neko ponašanje koje nas osujećuje u pravilnom funkcionisanju, koje nas čini nekako neprilagođenim, onda možemo da se vratimo i da razmišljamo a na koji način još možemo da se ponašamo u toj situaciji. Ili da uzmemo teorijski model, šta je najbolje postupiti u toj situaciji? Šta biste prijatelju savjetovali da to uradi? Znači, iz nekog drugog ugla da protumačimo tu situaciju, taj drugi ugao vodi ka drugoj emociji i ta druga emocija naravno da vodi ka nekom drugom ponašanju. Kao tehnika dve stolice. Pa kada bismo mi zauzeli to drugo mesto, kako bismo se mi osjećali, postupali, mislili, radili? Upravo tako. Znači, kada hoćemo da menjamo ponašanje, moramo temelje da promenimo, način na koji gledamo taj problem. Jer ono što često pravimo grešku jeste da se određenim problemom bavimo kada smo pod jakim emotivnim nabojem, znači kad smo pod jakim emocijama. Međutim, tada je gotovo nemoguće doneti neke odluke, racionalno razmisliti zašto. Samim tim što krv nije u prefrontalnom delu mozga gde se upravo ove radnje odvijaju. Krv se povlači u ekstreme. Mi stvarno nismo u stanju da donesemo racionalnu odluku i onda iz te neracionalne odluke odlazi i određeno neprilagođeno ponašanje. Znači, pustimo emociju da prođe. Svaka emocija je dobra. Pustimo je da prođe i kada ona prođe, onda razmislite šta je dobro činiti u toj situaciji. Eto, to bi nam bio odličan završetak ovog
našeg prvog dela razgovora, pošto mi ćemo o strahu i anksioznosti i mladima pričati još u toku leta, jer je to zaista aktualna tema. A evo, meni je još samo ostalo, osim da se zahvalim na gostovanju i na ovim divnim savjetima, da vam kažem, dragi moji, da stručnjaci kažu da pazite šta mislite, šta osjećate i šta radite.